moje veliko zadovoljstvo, posle dužeg vremena, sa nama je dr. Ivan Pajović, doktor ekonomskih nauka, ali ovoga puta nećemo pričati o ekonomiji, zato što, pored toga što ste doktor ekonomskih nauka, doktor ste i za nešto drugo, a to je za međunarodne odnose, istoriju, a Boga mi pomalo i misteriju. Pa nisam doktor, vi me predstavljate kao takvog, ali malo se bavim time, ali doktor nisam. Pa dobro, ali način na koji vi to obrađujete, to je onako dosta temeljni, moram da priznam, ovdje imamo neke ljudi koji se predstavljaju kao doktori, a ono što rade, rade vrlo loše, tako da gledano s tog aspekta delujete doktorski. U svakom slučaju, hvala vam puno što ste došli i nadam se da će priča biti zanimljiva. Ja se nadam, prijatno mi je kao i uvijek od vas. Hvala. Možda je primećeno, možda nije, ali vi ste imali jednu sjajnu priču oko toga da zapravo na svetu nema baš 7,5 milijardi ljudi. Da, ja sam napisao nedavno kolumnu za portal koji se zove pravda.rs, to je portal na kom imam stalnu kolumnu dva puta nedeljno. Ranije sam imao jednom, sada dva puta. Očigledno da čitaoci žele da prate moje kolumne, jer poneki put, tako pored recimo ekonomije i geopolitike u kojoj pišem, napišem poneki članak i o nekim fenomenima i o nekim tako špekulacijama, da ih nazovem, koje neki mogu nazvati teorijama zavere i već kako, znate, kad neko hoće da omalovaži nekako mišljenje, naziva ga teorijom zavere, a po meni otvoreni um uvek treba da razmišlja tako da otvori mogućnost da sagleda i nešto drugo, to jest da čuje drugu stranu, kako se ono na latinskom kaže, audiatur et altera pars, da čujemo malo i drugu stranu, šta druga strana kaže. Kao, na primjer, pitanje fenomena oblika Zemlje. To je prilično aktualno. Sada dosta kanala objavljuje raznorazne dokaze da Zemlja nije lopta, već da je Zemlja ravna. I sad oni koji su ubeđeni u stav zvanične nauke, po svaku cenu tvrde da je Zemlja takva kako zvanična nauka tvrdi, a odbacuju svako stanovište onih takozvanih ravnozemljaša koje tako nazivaju i na jedan pežorativni način. Sa druge strane, ja smatram da pravo i ljudi koji gledaju Zemlju kao ravnu, vide je kao ravnu, smatraju je kao ravnu, imaju pravo da kažu svoje stanovište i lepo je čuti, kažem, i drugu stranu i razmišljati i na ovaj i na onaj način. Jer vrlo dobro znamo i u medijima, pa tako Boga mi i u nauci, dešava se da su neke tvrdnje veoma sumnjive, izuzetno sumnjive, da su čak i naučna stanovišta često pod političkim pritiscima, koliko god to nekima može da zvuči čudno, da nauka takođe trpi politički pritisak na određeni način. Sem toga, nauka je promenjiva kategorija, ono što je bilo naučno mišljenje pre 100 godina danas bi se smatralo apsolutnim šarlatanstvom ili neznanjem. Pa da se vratimo sada na ovo vaše konkretno pitanje što ste rekli u vezi sa brojem, ukupnim brojem ljudi na Zemlji. Zvanični podaci govore da je trenutno na svetu oko 7,5 milijardi ljudi, da se ta brojka kreće ka 8 milijardi, što je naravno po mišljenju nekih, da bude malo precizniji, pre svega one gospode iz Davosa, iz onoga kluba kom predsedava Klaus Schwab, zloglašen je već Klaus Schwab, to je klub pametnjakovića koji tvrdi da je Zemlja prenaseljena i da uskoro jednostavno na ovom svetu neće biti mesta za sve nas. Mi sa druge strane vidimo nešto sasvim suprotno. Vidimo da se demografija kreće u sasvim suprotnom pravcu, da je dece sve manje, da mi ne možemo praktično ni da vidimo jednu porodicu sa troje i više dece, to je prava retkost, ima, ali je prava retkost, za razliku od nekih ranijih vremena kada to nije bio slučaj. I ja naravno ne stojim na stanovištu ni da su zvanični podaci tačni, niti na stanovištu da je to nešto drugačije, ali sam dao sebi za pravo da razmišljam o tome i da iznesem mišljenja te neke druge strane u javnost kroz tu moju kolumnu, da možda na svetu i ne živi 7,5 milijardi u ovom trenutku kako se to tvrdi. Pa, na primjer, počeo sam od nekih dokaza koji nam dolaze iz Rusije, da u Rusiji uopšte ne živi, kako je to zvanično rečeno, 146 miliona stanovnika, već znatno manje. Jedna službenica nacionalne matične službe
izašla u javnost jednom sa podacima da, koji su veoma relevantni. Matična služba je veoma relevantna zbog toga što u nju ulazi broj novorođenih, broj umrlih. Ona je izašla u javnost sa tvrdnjom da se rezultati popisa stanovništva falsifikuju, da se namerno dodaje određeni broj, i to ne mali broj, određeni procenat, ne mali procenat. I da, po njenim saznanjima, koja bi trebala da budu relevantna, u Rusiji je 2015. godine živelo oko 89 miliona ljudi. S tim što ona iznela podatak da je smrtnost toliko velika u Rusiji, da godišnje umre između 4 i 5 miliona ljudi. Tako da, do danas bi po tim nekim njenim stanovištima trebalo da u Rusiji živi tek nešto više od 70 miliona ljudi, ne više. To je praktično upalo u odnosu na ono što zvanična statistika govori. Ta žena je udaljena s posla, vrlo brzo, izbačena je s posla za kaznu što je izašla sa takvim podacima, međutim, te podatke niko zvanično nije demantovao, apsolutno ne. To je veoma, da kažem, apokaliptično po Rusiju, zbog toga što Rusija ima ogromnu teritoriju i smatra se da je otprilike donja granica da Rusija kontroliše tako ogromnu teritoriju, broj stanovnika od nekih 70 do 80 miliona. Problematično je to takođe što u Rusiji, pa uslovno rečeno problematično, ali za Ruse je svakako problematično da u Rusiji ne žive samo Rusi, već jako veliki broj drugih naroda, mnoštvo naroda, kojih ima naravno i patuljastih, ali i povelikih, od kojih je jako veliki broj muslimanske veroispovesti. Prema zvaničnim podacima tvrdi se da u Rusiji živi oko 30 miliona muslimanskog življa. Ali to su oni zvanični podaci koji govore o ukupnom broju od oko 146 miliona. Šta je čemu verovati? U svakom slučaju, vratit ću se posle na fenomen Rusije, kad budem izneo određeni metod na osnovu kojih neki demografi određuju broj stanovnika zemlje, a to je koeficijent proizvedenih žitarica, koji je u direktnoj proporciji sa brojem stanovnika, to je mogućnošću da se određeno stanovništvo prehrani. Pa fokus u toj mojoj kolumni je bio između ostalog i na Kinu. Kina je isto tako jedan veoma veliki fenomen kad je u pitanju demografija, znak pitanja je iznad onih milijardu i po, kako se govori da u Kini živi. To je po mišljenju određenih demografa veoma sumnjiv broj. Pre svega što, na primjer, relevantne ruske institucije tamo negde pred početak Drugog svetskog rata iznosile su broj Kineza, broj ljudi koji živi u Kini, oko 490 miliona. Međutim, treba se imati u vidu da u Kini ne žive samo Kinezi. Tamo, naravno, ima i Ujgura, kojih nije mali broj. Takođe, ima i drugih naroda koji žive praktično pod kineskom okupacijom, pošto je, recimo, Kina okupirala Tibet, postoje Tibetanci. Naravno, ni Ujguri sebe ne smatraju Kinezima, ni Tibetanci sebe ne smatraju Kinezima. Znači, od tog broja Kineza neke narode možemo čak i izdvojiti i nemoguće u kinesku populaciju. E, sada, što se Kineza tiče, dakle, neke relevantne institucije Sovjetskog saveza pred Drugi svetski rat iznale su broj od oko 490 miliona Kineza u ono doba. Kinezi su umeđu vremenu imali dva velika rata, dve velike tragedije, rat sa Japanom i građanski rat između leve i desne opcije, gde se tvrdi da je izginulo preko 30 miliona stanovnika, što je čak i za neku mnogoljudnu zemlju strahovito veliki broj. I onda dolazimo do toga da se danas tvrdi da Kineza ima milijardu i po. Stavlja se znak pitanja kako je moguće od Drugog svetskog rata do danas, znači to nema ni cela stotina godina, da broj stanovnika toliko naraste. Kako je jedan ruski demograf rekao, to bi trebalo onda da je svaka kineskinja godišnje rađala po petoro dece da bi se došlo do tog broja, ukoliko je onaj broj relevantan. Onaj broj od pre Drugog svetskog rata koji sam naveo. Jer tvrdi on, na primjer, da u ukupnoj populaciji Kineza, tadašnjoj, od tih, ajde da kažemo, 500 miliona, nešto malo manje, nek su polovina žene. Od tih polovine žene, znači 250 miliona, dve trećine su žene koje nisu plodne. Znači, deca, starice, tek znači jedna trećina je sposobna da rađa. Dakle, iz tog doba žena
ako je broj plodnih bilo, znači neki 70-80 miliona, trebalo je da tih 70-80 miliona napravi današnjih milijardu i po. To je praktično nemoguće. To je praktično nemoguće. Zatim, određeni demografi su se bavili brojem stanovnika kineskih gradova. Zvanični podaci govore da je urbanizacija u Kini danas oko 50%. 50%. Da 50% stanovnika živi po gradovima. I onda su pregledali broj stanovnika velikih kineskih gradova i utvrđeno je da u 20 velikih kineskih gradova živi negde oko 250 miliona ljudi. I to su sve zvanični podaci. Kada se sabrao broj stanovnika nekih 136 najvećih kineskih gradova, većih kineskih gradova, da ih tako nazovemo, broj čini nekih 700 miliona stanovnika. Trebalo bi onda da još 700 miliona živi u ruralnim krajevima, što ruski demografi tvrde da je nemoguće. Da je nemoguće. Znači, od tih velikih gradova do ukupnog tog broja preko 700 miliona još fali i tu postoji jedan veliki znak pitanja da li je to uopšte moguće. A onda vratit ću se na metod merenja broja stanovnika koji neki demografi primenjuju, a u pitanju je indeks proizvedenih žitarica koje su namenjene prehrani stanovništva, prevashodno pšenice. Pa se tvrdi ovako da za racionalnu prehranu jednoga stanovnika, ma koje zemlje, tu postoji zakonomernost u celom svetu, potrebna je jedna tona žitarica po glavi stanovnika. U tu jednu tonu naravno ne ulazi sve ono što čovjek pojede, nego u to uđe i deo krmiva, znači prehrane stoke, znači u proizvodnji mleka, mesa i ostalog. I naravno proizvodnje alkohola koji se takođe proizvodi iz žitarica, ali sve ukupno znači nekih tona po glavi stanovnika. I onda su uporedili koliko je recimo 2015. kada ona žena izašla sa tim podatkom da Rusa ima oko 80-85 miliona, uporedili su upravo sa koeficijentom o kom sam govorio i pokazalo se sledeće, da je Rusija u toj godini proizvela oko 100 miliona tona pšenice. Od toga je nekih 25 do 30 miliona otišlo u izvoz, pošto je Rusija postala napokon izvoznik žitarica, dugo godina nije bila izvoznik. I kada se izvoz odbije od te ukupne količine, dođe se upravo na taj neki famozni broj od 70 miliona tona, koji je zapravo pandan sa onih 70 miliona stanovnika o kojima smo govorili. Slično i sa Kinom. Kina zapravo proizvodi negde između 500 i 600 miliona tona žitarica, plus 200 miliona tona pirinča, riže. Kad se to presabere, dođe se do nekih 700 miliona, za koje, kažem, određeni demografi tvrde da je racionalan broj Kineza u Kini. E sad, naravno, koliko to mogu biti špekulacije, koliko je to istina, ja ne stojim ni na jednom ni na drugom stanovištu, jednostavno kažem ne znam, ali je i moje pravo da razmišljam o tome i da, evo, i za našu televiziju iznesem u javnost mogućnost da i drugi ljudi razmisle da li je to tako ili ne. A sve u skladu sa onim što je svojevremeno krenuo da propagira Rimski klub i, naravno, bratija iz Davosa, iz Svetskog ekonomskog foruma, koji uporno govore kako je svet prenaseljen i kako se broj stanovnika na zemlji uporno povećava. I onda opet dolazimo na istu priču kao i sa Kinezima. Da li je moguće da se od jedne istorijske tačke do danas baš toliko poveća broj stanovnika? Pa onda, negde krajem 19. veka na celom svetu bilo je oko milijardu ljudi. Dakle, od postanka čoveka na svetu do danas, ljudi se sakupilo na celoj zemlji oko milijardu. A onda, u 20. veku stvar je krenula da galopira na jedan vrlo čudan način. 60. godina već je bilo 3 milijarde. 74. godine je, to je bilo 60, mislim da je 61. ili 2. ustvrđeno da na svetu postoji 3 milijarde ljudi. Već 74. godine tvrdilo se da ima
da ima 4 milijarde. I onda je to krenulo da galopira u sve kraćem i kraćem periodu. Prvo je recimo bio period 14 godina, pa 13 godina, pa 12, gde se dodavala sve po 1 milijarda. 70-ih još jedna, 80-ih još jedna i tako dalje do današnjeg dana, gde se na kraju krajeva došlo do ove brojke od 7,5 milijardi. Veoma čudno, jer kao što svi znamo, čak ni u jugoistočnoj Aziji, koja je maksimalno naseljena, ni tamo nećete na ulicama onih velikih gradova koji liče na, na ljudske mravinjake, nećete vidjeti žene sa četvoro, petoro dece. A da o civilizovanijem svetu govorim, znači o Evropi, Severnoj i Južnoj Americi, da i ne govorimo. Znači, tu vrlo dobro znamo kako stvar stoji i u celoj Evropi danas demografija ide naniže, u Rusiji je to katastrofalno, ja kažem da je ruska demografija kao grafik golf, obrnute golf palice koje ide ovako. Osim, recimo, na Engleske koja ima imigraciju i zbog imigracije ona nema pad broja stanovnika, ali to je već sad nešto sasvim drugo, Engleska se pretvara u taj nekakav melting pot nalik na Ameriku. Amerika takođe nema problem sa demografijom, upravo zbog neprekidnog priliva migranata, posebno ovih, kako ih tamo nazivaju, pežorativno obojenih, i koji na određeni način i ugrožavaju belu populaciju Amerike, jer mogu u jednom momentu, u jednoj tački istorijskoj, da postanu većina i da praktično preuzmu vlast u Americi. Neki ljudi su na stanovištu da je upravo to velika opasnost za građanski rat u Americi, da upravo dođe do tih, da ih nazovem, rasnih tenzija između obojenih ljudi i belih, koji ne bi tek tako lako dopustili tuđu supremaciju u Americi. I onda, kao što sam rekao malo pre, veoma je sumnjivo iz kog razloga neko uporno potencira priču o prenaseljenosti planete, prenaseljenosti zemlje, jer mi možemo videti da se gradsko stanovništvo povećava, a seosko umanjuje. I gradovi se zaista povećavaju, ali na uštrb seoskog stanovništva, ruralnog. Znači, rural se prazni, a gradovi se urbanizuju. Između ostalog, ovi iz ekonomskog foruma u Davosu govorili su kako svet mora ići tim koracima da do određene tačke, to je 2030. To je deo takozvane agende 2030 njihove, koja ima raznorazne tamo mudrolije, jedna od njih i ta, da u svetu treba da bude urbanizovano 85% stanovništva. Dakle, da gradsko stanovništvo predstavlja 85%. U Srbiji taj procenat je 75 za sada, znači velikim koracima se i u Srbiji radi ono što ja nazivam beogradizacijom. Naš se rural tragično prazni i vi možete i sami videti da kada sednete recimo u neko prevozno sredstvo i krećete se između dva neka grada u Srbiji, vidite pustoš. Vidite bukvalno pustoš, da po ruralu praktično jako mali broj ljudi živi. I naravno sve manje i manje. Postoje naravno razlozi za to, to ne bih da ulazim sada, to nam nije tema, mada i ti razlozi uopšte nisu nešto naročito komplikovani, svako može da shvati zašto se to dešava. Što sam još hteo da kažem? Da, u okviru cele te agende 2030 govori se i naravno o zagađenju, o prenaseljenosti i neophodnosti smanjenja broja stanovnika. A kada pogledate raspored broja stanovnika na svetu, vi možete videti da su se po 1 milijarda praktično raspodelile na nekoliko mesta, po tim zvaničnim podacima, raspodelile na nekoliko mesta na svetu, dakle, Evroazija, evroazijsko tlo u koje ubrajam Evropu i Rusiju, na tu Evroaziju mislim, broj čak i manje od milijardu ljudi, Afrika milijardu, Severna i Južna Amerika milijardu, to je sve skupa 3. Sve ostalo, po tim zvaničnim tvrdnjama, nalazi se na jugu i jugoistoku Azije, koji je najprenaseljeniji region sveta. I da tu zapravo broj stanovnika raste. Ako pogledamo ovako nešto drugo, a kažemo Severna i Južna Amerika, ako ukupno imaju milijardu, a i to je upitno, tu ni o kakvoj prenaseljenosti ni reči ne može biti. Kada je Evropa u pitanju, ni o kakvoj prenaseljenosti ne može biti, zbog toga što je demografija sve slabija i slabija.
O Rusiji, već smo malo pre rekli, Rusija je u katastrofalno demografsko lošem položaju, mada su vlasti Rusije pokušale da preduzmu nekakve mere, ali one očigledno ne daju neki naročito značajan rezultat. Takođe, u sklopu svega onoga što sam govorio, da je sumnjivo da je od početka 20. veka pa do danas, do ovih 20. godina 21. veka, da je čovečanstvo toliko brzo narastalo. Razlog je to što do tada, znači do kraja 19. veka, pojam abortusa praktično da i nije postojao. Postojao, ali je bio jako redak. Dok danas, naravno, vrlo dobro znamo šta su abortusi. U nekim zemljama na jedno rođeno dete ide jedan abortus, to je Rusija. Rusija je najveći abortarijum na svetu, to je poznata stvar. Poljska je nedavno preduzela oštre mere protiv abortusa, zabranila ga je državnim zakonom, znači to više nije pitanje verskog opredeljenja, jer se katolička crkva žestoko od uvek protivila utrudnom čedomorstvu. Sa druge strane, ovog puta na scenu je izašla država, tu su se naravno pripadnici levih političkih opredeljenja pobunili protiv takve državne odluke. Međutim, očigledno da je establishment Poljske, znači poljska vlast, shvatila da sa tim abortusima stvar ne ide kuda treba i da Poljska jednostavno odumire i da se mora tome stati na put. I onda, eto, ja bih vrlo rado voleo da popričam sa gospodinom Švabom i da ga pitam gde vi vidite prenaseljenost i gde vi vidite problem u broju stanovnika. I odakle sad stvarno da svakih, ne znam koliko, manje od 10 godina pojavljuje se nova milijarda na svetu. Oni koji sumnjaju to, mislim da imaju puno pravo da sumnjaju. A kažete mi, ako sam vas ja dobro razumeo, koliko prema vama stanovnika trenutno ima na svetu? Ja to ne mogu reći. To je praktično nemoguće izbrojati. Zbog toga što se inače sami po sebi podaci što falsifikuju, što ih je teško prikupiti, što se prikupljanje tih podataka radi na nacionalnim nivoima koji nisu vremenski usklađeni, niko na svetu odjedan put ne pravi popis stanovništva u svim zemljama sveta, nego to varira od zemlje do zemlje. Tako da je to vrlo teško reći, ali ja kažem, neću stati na stanovište ni da ima 7,5 ni da nema. Jednostavno mogu reći da ne znam, ali pokušavam da na neki način dokučim, zaključim šta se tu radi i da li je tu u pitanju opet neka ujdurma, nekakve zakulise koja prosto hoće da svede svet na onu takozvanu zlatnu milijardu o kojoj otvoreno govore, dakle oni se više ne skrivaju, oni otvoreno govore da se svet treba svesti na zlatnu milijardu. Sa druge strane, postoje neki ekstremni teoretičari zavere koji tvrde da na celom svetu ima samo milijarda ljudi i da zakulisa ne dopušta da broj stanovnika u celom svetu pređe milijardu, zbog toga što sve što pređe milijardu, oni nisu sposobni da kontrolišu. E sad, koliko je to naravno ekstreman stav, ja opet u našoj emisiji izlazim sa tim nekim tuđim tvrdnjama, ne sa svojim, i pružam priliku našim gledaocima da, ako se interesuju za tu temu, malo i sami istraže, Bogu hvala, imamo sada sveznajući internet na kom se može naći raznih podataka koji mogu biti relevantni. Iz njih se razni zaključci mogu izvući, jer zaista ono što nama dolazi, što iz zvaničnih medija, što iz zvanične nauke, zaista treba da bude podložno jednoj velikoj sumnji, jednom velikom skepticizmu. Dobro. Ajde sad da pretpostavimo da ste u pravu i da na svetu nema više od recimo 3 milijarde. Zašto bi neko pumpao taj broj? Kada je Kina u pitanju, zna se zašto je neko pumpao, to je bio Mao Tse-tung i čak ga je i Chiang Kai-shek upozoravao da to ne radi, da u javnost ne izlazi sa prekomernim brojem, lažnim prekomernim brojem Kineza. Mao Tse-tung to je radio iz razloga da bi, kako bi se ja izrazio, plašio komšiluk, da bi zastrašivao potencijalne i prave neprijatelje Kine brojem Kineza. Ali to je Mao Tse-tung. I to se ne odnosi na ovo vaše pitanje, to sam rekao uzgred. U pitanju je, kažem, družina iz Davosa, koja ima nešto protiv čovečanstva,
zašto ima nešto, nije mi jasno. To je družina koja po svaku cenu nameće ono što se naziva zelena agenda. Pod njihovim pritiskom zatvaraju se energopostrojenja koja su navodno veliki zagađivači, emitenti ugljendioksida i kao ostalih ovih gasova staklene bašte. U Nemačkoj je samo do sada po nalogu za kulise, namerno kažem za kulise, zatvoreno, vršen je pritisak na nemačke vlasti, zatvorene su tri nuklearne elektrane i u ovoj godini bit će zatvorene još tri, svih šest koje Nemačka ima. Možete da zamislite koliki će to biti udar na elektropotencijal jedne Nemačke i na njenu privredu. To će biti jezivo. Čak se zna da je državna firma koja upravlja nuklearnim elektranama Nemačke dobila iz određenog izvora, pretpostavljam da je iz pravca koji sam spomenuo, 3 milijarde evra podsticaja da se i te dodatne tri zatvore i nalog za to je dala bivša kancelarka Angela Merkel, a sve pod firmom da je to prljava tehnologija, da to nije zelena i da se mora vremenom preći na zelenu energetiku, za koju ja smatram da nije stabilna i da to što neko promoviše, zapravo promoviše sa zlom namerom i želi neki oblik ekonomske katastrofe, ne samo ekonomske, ona će povući socijalnu katastrofu za sobom. Jer ukoliko se apsolutno pređe na te takozvane zelene izvore energije, energija će postati i teško dostupna i veoma skupa, pritom privreda će postati nerentabilna, a stanovništvo će morati da plaća nesrazmjerno veće cene nego do sada. Zašto neko takve stvari radi? Sad bismo već morali da uđemo, da kažem, u neku mračnu teritoriju nagađanja. Iz kog razloga neko hoće da što gore to bolje, kako su nekada boljševici u Rusiji govorili, to bi već bila neka sasvim druga tema. Pa dobro, ali nema razloga da kukamo zbog zatvaranja tih nemačkih nuklearki kad će tri od njih da dođu ovde da otvore, tako da eto, to neće se baciti, što bi rekli. Jeste vi uvereni u to? Da će se zidati kod nas nuklearne, apsolutno. Znate zašto vas to pitam? Zbog toga što za gradnju nuklearne elektrane treba puno novca. Jedna nuklearna elektrana košta između 10 i 12 milijardi dolara. Dobro. Naravno, do novca se može doći na više različitih načina, novac se može prikupljati i državnim obveznicama, može da se gradi zajmom, može da se napravi investicioni fond, postoje različite metode kako se može do novca doći, ali ja ne znam da li bi neko jednoj Srbiji poklonio nuklearnu elektranu, to se ne radi. Suviše skupa to tehnologije. Dobro, ali ko je rekao da bi poklonili, nisam razumio. Ne, samo kažem, hipotetički, mi bismo morali da izvadimo veliki novac da bi uopšte gradili nuklearne elektrane. Dobro, ali vi zaboravite da mi živimo u zlatnim vremenima i da smo ekonomski tigar u Evropi. Izvinite, zaboravio sam. Molim vas, oprostite. Šta je za nas neki 30-40 milijarda? Mea culpa, mea maxima. Da. Evo, moja krivica, oprostite. Znate zašto, da se razumemo? Prvo, mi nemamo potrebu za, mi dovoljno imamo energenat za nas i čak i za izvoz kad bi se racionalno koristilo. Naravno. Ali jednostavno, pošto je ovde sve toliko ludo i nenormalno, i obzirom da su već počeli neke pajace da postavljaju za te zadužene za gradnju nuklearki, to nekako miriše da je ovaj primio obavezu, a ako ste pratili nemačku štampu, oni već najavljuju da će da se umešaju, odnosno da će da snose određenu ulogu u toj, kako da kažemo, nuklearizaciji Srbije. Tako da nekako meni je to, nažalost, tragično, ali logično. U sklopu toga što ste rekli, mi možemo videti da je u poslednje vreme desilo se sa TENT-om, sa termoelektranom u Obrenovcu, desilo se to da je iskočilo nekoliko blokova. Pa neće na blatu da radi, to je veliki problem. Pa se čak i desio jedan veliki požar. Takođe, naše termoelektrane ulaze u okvir onoga što zelena agenda odbacuje, što zelena agenda osuđuje i kao što je recimo Nemačka pod određenim zakulisnim pritiskom morala da
zatvori svoje nuklearne elektrane, vrlo lako može da se desi da Srbija pod sličnim takvim ili ne sličnim, već identičnim pritiskom bude prinuđena da zatvori svoje, da ih nazovem, prljave termoelektrane, jer naše termoelektrane zaista zagađaju. Zna se da se koristi ugalj jako loše kvaliteta, čak se od strane nekih stručnjaka govori o tome da su gasovi koje emituju naše termoelektrane sa određenim materijama koje su i kancerogene, koje su čak i radioaktivne, svašta se govori, zato što je taj lignit koji se koristi neprečišćen. Govorilo se o velikoj koncentraciji blata koje je ubacivano, da je to uticalo na iskakanje onih određenih postrojenja. Ja nisam stručnjak za takve stvari, nisam sposoban da govorim o tehnologiji koja se primenjuje, ali vidim da tu nešto ne štima i da se u kratkom vremenu desilo nekoliko tih slučajeva zbog kojih je i sam direktor EPS-a morao ili želeo da podnese ostavku. Je li podneo? Evo, koliko znam, da. Nisam siguran da će da kompenzuje sve te nedostatke, a drugo, zvezdici govore da je tu bila i neka pomoć sa strane što se tiče tog uštećenja i eksplozije, da nije to samo tek tako eksplodiralo. Šta sam ja rekao malo pre, nekako je čudno da je u kratkom roku. Da. Liči na neki oblik sabotaže, ja ne mogu da se zakunem, opet mogu samo da špekulujem. I u ovim sumanutim vremenima bit će nametnute nuklearke kao čista energija u odnosu na te surovo prljave termoelektrane koje su nastrojavale. Pa čujte, u biti nuklearna energija jeste čista sve do onog momenta dok ne izvadite nuklearni otpad. Do tada je čista. Ona je svakako čistija od tenta koji izbacuje onakav. Moram da postavim jedno pitanje, to smo već u našim nekim emisijama postavljali. Jel vi stvarno mislite da je humano i zdravo ovoj ekipi dati da se bavi nuklearnom elektranom? Na koju ekipu mislite? Pa trenutno vladajuću ekipu, recimo sa njihovim satrapima. Što se mene tiče, potpuno je sve jedno koja je ekipa, zbog toga što koja je god ekipa da dođe da vlada u Srbiji, ona će biti pod pritiskom određenih. Ne, to ste upravo, ali zamislite tu količinu kupljenih diploma, recimo, da se neko, pošto se ovde sad postalo ko dobar dan da se kupuje, više ne, ovde se kupuje diploma i medicinskog fakulteta. Ali ja smatram da to je jedna druga tema, da to nije ta tema, kažem da bi ma koji establishment u Srbiji, ma koja vlast, ma koja struktura radila ono što radi i ova, zbog toga što se Srbija nalazi tako na jednom nezavidnom položaju bez svog apsolutnog suvereniteta i nalazi se pod pritiskom određenih metastruktura. Za početak metadržavnog aparata koji se zove Evropska unija, a zatim tu naravno imate upliv svetskog hegemona, to jest Amerike, imate upliv naravno uticaja međunarodnih političko-finansijskih institucija, koja namerno zovem političko-finansijske i stavljam namerno ispred svega političko, pa onda finansijsko, jer oni naravno postavljaju i političke zahteve kada vam novac daju, a mislim na Međunarodni monetarni fond, Svetsku banku, pa i Evropsku banku za obnovu i razvoj, to su i političke institucije, nisu samo finansijske. I te meta strukture, kažem, nameću određene obaveze strukturi koja je na vlasti, ma koja je ona bila pod ovakvim okolnostima u kojima smo, svaka struktura bi morala da radi ono što je meta strukture nameću. U tom tekstu naveli ste da, recimo, Kinezi izgrađuju čitave fantomske gradove. Ja moram da se ja na kosu vidio te fantomske zgrade, naselja, pa ajde, ne mogu reći gradove, to je pretenciozno, ali, znači, fantomska naselja, ne znam, na Livadi, nigde, ne znam, nekoliko zgrada, niko živi, mislim, vidi se da tu ne žive. Evo, gledamo i ovde, po Beogradu se zidaju neki monstrumi i ono što je meni zanimljivo, ko će da živi u svim tim zgradama i tim stanovima, to je prosto bilo interesantno pitanje. Ispričajte nam malo o tome. Zašto bi neko zidao iz čista mira gradove cijele i tako? U Kini je to karakterističan slučaj. To su čitavi džinovski gradovi. To su gradovi mastodonti u kojima bukvalno niko živi, ne stanuje. Gradovi u kojima nema privrede. I za to postoje nekakva dva objašnjenja. Jedno objašnjenje je to da se zapravo Kina na taj način priprema za ekspanzivniju urbanizaciju, jer se, kažem, po nekakvim zvaničnim podacima tvrdi da je Kina za sada urbanizowana do nivoa 50% i da ona, naravno, ide onim krupnim koracima
ka ciljevima agende 2030 koja govori o 85% urbanizacije stanovništva. To je jedan razlog, dakle da se Kina na taj način priprema da investira u gradnju tih takvih gradova fantoma koji stoje i čekaju da se stanovništvo naseli. Sa druge strane, teoretičari zavere, da ih tako nazovem, tvrde da su gradovi fantomi kojih ima mnoštvo čitavo, ne mogu da kažem tačan broj, ali tvrdi se da ih ima desetine, da, izvinjam se, da su tu iz razloga da bi se iz nekakvih satelita ili iz vazduha, kad se prave vazdušni snimci, mogli videti i podržati onu tezu o 1,5 milijardi ljudi u Kini, kojih faktički nema. Hoće li biti rat u Rusiji? Ovako. Ja mogu samo da iznesem svoje stanovište, hoće li biti rata ili ne. Teoretičar pozorišta Konstantin Stanislavski je rekao, ako se u prvom činu jedne drame pojavi puška, u trećem činu mora i da opali. Ako je tako, a vidimo šta se dešava u Ukrajini, vi očigledno aludirate na situaciju koja se sada upravo razvija, to jest zateže na liniji Ukrajina-Rusija, je li tako? Gde vidimo da se ogromna količina oružja doprema u Ukrajinu, sa svih strana, doprema Amerika. Amerika je sad prošle nedelje dala odobrenje da se dodatni fond od 200 miliona dolara za vojne potrebe u Ukrajini odobri. Zatim Engleska isporučuje oružje. To ide do te mere da čak i pribaltičke republičice, patuljaste pseudodržavice, žele da, kao u vidu solidarnosti sa Ukrajinom, isporuče deo svog američkog kontingenta oružja Ukrajini. Za to su se obratile State Departmentu, koji je nadležan za nadzor nad izvozom opreme i oružja iz Amerike, kuda to oružje ide, šta se s njim dešava, da li se zaista primenjuje na onaj način kako to Amerika želi. I oni su sa strane State Departmenta dobili to odobrenje. Dakle, da i oni isporuče, koliko ja znam, sisteme protivtenkovske Javelin i ove ručne protivavionske sisteme Stinger. Češka se u to upliće, što više, rešila je da neku poveliku količinu artiljerijske municije u Ukrajini. Dakle, Ukrajina se neprekidno puni oružjem, bez prestanka u ovom momentu. Ja sam isto za portal pravda.rs napisao jedan članak upravo o tome, jednu kolumnicu, gde sam naveo koje su sve zemlje i u kojoj količini isporučile u poslednjih, recimo, mesec dana Ukrajini oružje i opremu. Sa druge strane, tvrdi se da Rusija na granici Ukrajine drži negde između 150 i 200 hiljada vojnika i da je to navodno pretnja za Ukrajinu, pretnja agresijom, što je besmisleno zbog toga što je to premali broj da bi se uopšte poveo nekakav ozbiljan rat sa ruske strane i da bi se napala Ukrajina, zemlja koja je ogromna, to je najveća zemlja po teritoriji u Evropi i ima oko 45 miliona stanovnika zvanično, ako i to jeste tako kako jeste. Malo pre smo pričali o toj demografiji koja zna da bude vrlo sumnjiva, ali uzmimo to, dakle, zvanično kao tačno, da Ukrajina ima 45 miliona stanovnika, to je velika zemlja, priznaćete. Ako Rusija ima 146 po zvaničnim podacima, a Ukrajina 45, Ukrajina nije baš tako slaba zemlja koja ne bi mogla da se na neki način brani, posebno zato što ima iza leđa čitavu Evropsku uniju, NATO pakt i Ameriku, kao svoje trenutne saveznike. Tako da smatram da Rusija u momentu ne treba nikakav rat i da sve to što se govori o eventualnoj agresiji Rusije na Ukrajinu, da je to zapravo deo američke propagande, američkog zatezanja, iz više razloga. Prvo, zbog toga što Amerikanci takvim metodama neprekidno kroz Kongres uspevaju da proteraju sve veće i veće rashode za naoružanje, a mi znamo da je najveći ekonomski mastodont u Americi upravo vojno-industrijski sektor, koji je sav strašno prožet korupcijom, izuzetno prožet korupcijom, i kroz taj vojno-industrijski sektor prolazi ogroman procenat američkog BDP-a. Dakle, tu postoje interesne grupe kojima jeste cilj da negde podižu tenzije, ne bili što više i više prodavali oružje. Inače, Amerika je najveći prodavac oružja na svetu. Rusija je, recimo, tek četvrti.
Kina je veći izvoznik oružja od Rusije, recimo. A sa druge strane, ako bismo uzeli da zaista Rusija želi da napadne Ukrajinu, šta bi Rusija time dobila? Ako bi uspela, recimo, u nekom ultimativnom slučaju da okupira celu Ukrajinu. Dobila bi zemlju sa velikim procentom rusofobnog stanovništva, pošto je rusofobija veoma, veoma razvijena poslednjih godina i decenija u Ukrajini. Doduše, naravno, Rusija bi na taj način, pa da stavim pod navodnice, oslobodila deo ruskojezičnog stanovništva, za koji se u zvaničnim statistikama govori da je negde između 8 i 9%. To je očigledno neistina. To je očigledno neistina ili je falsifikat sa popisa stanovništva, jer je nemoguće. Smatram da ispod 30% nije etničkih Rusa u Ukrajini, to je nemoguće. Da ne pričamo o rusko govorećem stanovništvu, koje je mnogo, mnogo brojnije, mnogo je veći procenat. Da isti slučaj kao u nekim drugim zemljama, određena nacionalna manjina prosto ne sme da se izjasni iz egzistencijalnih razloga i fizičkih. Može biti fizički ugrožen pojedinac koji se javno deklariše kao pripadnik, da ga nazovem, neprijateljskog naroda. Šta bi Rusija dobila? Dakle, dobila bi u takvom slučaju deo stanovništva koje je rusofobno, koje bi možda čak bilo spremno i da vodi neke oblike gerilskog otpora ili ma kakvog i pasivnog i ovakvog i onakvog otpora. Dalje, sa druge strane, Rusija, inače zemlja koja nije u naročito dobrom finansijskom položaju, dobila bi još jednu zemlju u sebe koja je prezadužena, koja je veoma, veoma siromašna. Evo vidimo da se upravo u Kijevu dešavaju veliki nemiri zbog toga što je povećen porez na dobit za mala i srednja preduzeća, nastali su nemiri. Ukrajinske vlasti tvrde da je to zapravo i ukrajinske, a i američke, tvrde da je to ruski pokušaj izvođenja, kako ja to kažem, karirane revolucije, obojene revolucije u Kijevu i da je to zapravo ruska perfidija kako bi se Ukrajina potkopala iznutra. Međutim, ja ne smatram da je to tako, nisam siguran, ali ne smatram da je to tako, već da je to zaista posledica tog poteza ukrajinske vlasti da poveća opterećenje, finansijsko opterećenje privredi. Šta bi Rusija time dobila? Znači, dobila bi probleme. Još jedan veliki problem Rusija bi dobila. Dobila bi najteži mogući oblik sankcija sa Zapada. I na kraju krajeva, ono što bi možda bilo najgore, Rusija bi mogla kroz tako nešto da uđe i u ozbiljniji sukob sa NATO paktom i Amerikom. Tako da Rusiji jedan takav rat apsolutno nije potreban, posebno zbog toga što takav jedan rat može da dovede igrom nekih nesrećnih okolnosti i do potezanja onoga najgorega, to je nuklearno oružje. Rusija je inače promenila svoju ratnu doktrinu, mislim tamo još pre nekih 15 ili 20 godina, nemojte me držati za reč, ne mogu da se setim, gde je sebi kroz ratnu doktrinu dala pravo da prva upotrebi, ukoliko je ugrožena, prva upotrebi nuklearno naoružanje. Dakle, u smislu svoje odbrane. Ranije to nije bio slučaj. Rusija je stajala, Sovjetski savez je stajao na stanovištu da je nuklearno oružje isključivo oružje odvraćanja, a ne napada, dok sada Rusija stoji na stanovištu da ima pravo, budući da je zaista slabija od svojih protivnika, i brojčano je slabija, i materijalno je slabija, da ima pravo da potegne takvu vrstu naoružanja. I onda, zašto bi Rusija uopšte ulazila u jedan takav vid rizika? Onda dalje. Nedavni pregovori koji su vođeni u Ženevi između američke i ruske diplomatije, završeni su zvaničnim izjavama da praktično svaka strana ostaje na svome. Amerikanci neće ono što Rusi traže, a Rusi insistiraju da se Ukrajina ne prima u NATO pakt, niti da se bilo kakva vojna postrojenja NATO pakta postavljaju po Ukrajini. Međutim, budući da se Amerika nalazi u veoma teškom finansijskom stanju, Amerika je doživjela jedan veliki slom u Afganistanu. Neki su mislili da je to zapravo neka američka perfidija da ostave tamo talibanima ogromno oružje, pa onda da talibani prave tu problema i Kinezima koji tamo investiraju, i Rusima i ostalima. Međutim, to se ispostavilo kao netačno. Amerikanci su bukvalno iz Afganistana pobegli glavom bez obzira i to oružje su ostavili, jer nisu stigli ni da ga evakuišu. Jedan od najboljih dokaza za to je da su marionetske vlasti takođe tek delimično uspele da pobegnu, i svi oni koji su bili saradnici marionetske vlasti nisu uspeli da pobegnu tokom te velike bežanije iz gradova, pre svega iz Kabula, Kandahara,
Mazar-i Šarifa i ne znam već odakle je ta bežanija krenula. Šta hoću reći, da se vratim na suštinu. Postoji hipoteza da Amerika želi, kao što se izvukla iz Afganistana, iz Iraka, iz Somalije, u vrlo kratkom periodu. Iz Iraka se krajem 2021. godine u najvećoj tišini povukla iz Iraka, a naravno dala je podatke o tome da cela operacija za uzimanje Iraka, držanje Iraka pod okupacijom, da je koštao 1.900.000.000 dolara, da je okupacija Afganistana za 20 godina koštala 2.200.000.000, to je 2.200.000.000, to su ogromne svote. Povukla se iz Somalije, koja je veoma bitna tačka, strateška tačka u Africi, veoma. I da postoji, kažem, ta hipoteza da Amerika hoće, naravno u jednom tajnom dogovoru sa Rusijom, da polako popušta te tenzije u Ukrajini i da se na neki način povuče i da sebi smanji troškove. Sad, koliko je to hipotetička stvar ili je istinita, vidjet ćemo u vrlo skorom periodu, u vrlo skorom vremenu, ali nije nemoguće. I to je, recimo, jedna od mogućnosti da se tenzije spuste, da Amerikanci u tišini prepuste Ukrajinu ponovo o ruskoj sferi uticaja i da praktično rata ne bude. Postoji, naravno, i onaj drugi scenarij, koji, naravno, niko normalno ne bi želeo, i mislim da bi u takvim okolnostima takvog jednog rata najdeblji kraj izvukla Ukrajina. Da bi ona tu najgore prošla. Ja kako sam shvatio, Putin je rekao da će najgore proći London. To je u nekoj krajnjoj instanci kada bi rat poprimio svetski karakter. Kad bi se to zaista pretvorilo u sukob svetskih razmera, naravno da, međutim, sa druge strane, ni Rusija verovatno ne bi prošla dobro ukoliko bi se poteglo za onim najgorim. Dobro, ali objektivno Rusija neće proći dobro i oni ne mogu da, ako nastave ovako, oni će da ih stežu sve više i više i doći će prosto do nestanka, oni su pred nestajanjem. I mislim da je ovo, ako se Putin nešto radikalno ne uradi, neće biti dobro za Rusiju. Ali je Rusija sada povukla jedan munjeviti potez kojim je pokazala deo odlučnosti da zaustavi to strateško napredovanje NATO pakta na teritoriju takozvanih ruskih zemalja, a to je ovaj događaj koji je nedavno bio u Kazahstanu, kada je pokušana, da je nazovem, karirana, ja je volim nazvati karirana revolucija, to očigledno bila karirana revolucija u gradovima u Kazahstanu, gde su pobune, i to oružane pobune, buknule u 5-6 gradova simultano, što je nemoguće bez organizacije, i videlo se da su oni koji su organizovali te demonstracije bili naoružani i da su sa ciljem izazivali organi reda su brutalno nastupili prema njima, morali su, to je recept Lukašenkov, koji se pokazao kao ispravan. Sjetite se da se Lukašenko tako usprotivio obojenoj revoluciji u Belorusiji, pojavio se zajedno sa svojim sinom s kalašnjikovim rukama i rekao da će brani zemlju od pete kolone. Dok su se organi reda u Kazahstanu borili sa naoruženim pobunjenicima, Rusija je povukla jedan fenomenalan geostrateški potez, u kratkom roku okupila je trupe ODKB-a, trupe svojih saveznika, pre svega beloruske, tu su beloruske trupe uzele veliko učešće, ali trupe iz Kirgizije, munjevitom brzinom su ušli u Kazahstan i pomogli su jednom munjevitom operacijom da se uguši ta karirana pobuna koja je bila planirana iz jednog jedinog razloga, a to je da se Kazahstan preuzme kao što je preuzeta Gruzija, kao što je preuzeta Ukrajina. Kazahstan je ogromna teritorija. Ne znam da li znate da je Kazahstan i evropska zemlja, to malo ljudi zna. I da je veličina Evropa. Ona je ogromna, da, tako je, ali jednim delom i pripada evropskom kontinentu. Zbog toga što tamo gde se reka Ural uliva u Kaspijsko more, sve preko reke Urala je teritorija Evrope, a to je jedan ne baš tako ni mali deo teritorije države Kazahstan, dakle i Kazahstan je... Pa mislim, ako može Australija na pesmi Eurovizije, zašto ne bi mogla... Dobro, može i Izrael, da se razumemo. Ali dobro, šalu na stranu. Da, čak i Izrael, da, to je, da,
ali ajde da njih spomenjemo. Da se vratimo na Kazahstan, da završim samo, mislim da je ovo vrlo bitno da kažem, kada je Kazahstan u pitanju, očigledno. Uprkos tome što je Kazahstan bio sve više i više udaljen od Rusije, mnoštvo Rusa je iz Kazahstana iseljeno, i to pod ozbiljnim političkim pritiscima. Nekad su Rusi bili većina u severnom Kazahstanu, danas u celom Kazahstanu nema više od 10 do 11% Rusa, nekad ih je bilo skoro 50%. Danas je taj broj jako mali, 10%, kao što sam rekao, a sve zbog pritiska što kazahstanske populacije, što kazahstanskih vlasti, takođe kazahstanske vlasti su sprovele dečirilizaciju, znači odbacili su ćirilicu koju su koristili i prešli su na ovaj kazahstansku latinicu, što je dokaz takođe udaljavanja od ruske sfere uticaja i takozvanog ruskog sveta. Međutim, očigledno, zapadnim kreatorima geopolitike nije bio dovoljno brz proces i oni su hteli očigledno da sadašnju vlast u Kazahstanu uklone i da taj proces ubrzaju i da Kazahstan progutaju bukvalno, kao što su to uradili, kao što sam rekao malo pre, sa Gruzijom, sa Ukrajinom, naravno i Azerbejdžan je neprilično, nego je ušao u sferu uticaja zapadnog NATO pakta, budući da je praktično postao satelit Turske, koja je zvanični član NATO pakta. Turska ima veliki uticaj u Azerbejdžanu. Uopšte, Rusija ima aspiraciju na te turkofone zemlje bivšeg Sovjetskog saveza, a na Azerbejdžan je prema Azerbejdžanu ostvarila najveći uticaj. I na kraju krajeva, kažem, kao što sam malo prepomenuo, tu je Rusija odigrala jedan odličan geostrateški položaj, potez, izvinjavam se, i ušla je sa trupama ODKB u Kazahstan i zaustavila taj, da ga nazovem, karirani projekat sa Zapada, koji očigledno, ja stojim na tom stanovištu, neko će reći da je to bila socijalna pobuna zbog povećanja cena gasa, to se dalo u javnost kao nekakvo lažno obrazloženje koje naravno ne stoji, niko se oružjem neće buniti protiv vlasti zbog povećanja cene gasa, to je besmisleno, to ni dete neće poverovati u to. I kažem, Rusija, znači, pada, kažem, na neki način silom, trupama ODKB-a vratila Kazahstan u svoju sferu uticaja i zaustavila ubrzanje klizanja Kazahstana ka NATO alijansi. E sad, slažemo se da, recimo, Rusija ne odgovara u ovom trenutku da ulazi u rat? Nikako. Ali objektivno, realno, nikom normalno ne odgovara da uđe sa Rusijom u rat, jer to vidimo sad po reakcijama, da niko nije baš oduševljen sasvim da se kači sa Rusima, jer Rusi imaju jednu gadnu naviku da pobede na kraju. Tako da... Ima jedna poslovica koja kaže da Rusi sporo sedlaju, ali brzo jašu. Da. Tako da vidimo da niko baš nije preterano oduševljen sa tim. Ali ajde da probamo da postavimo neki mogući scenario, pošto sami ste rekli, treći čin se lagano bliži, pa puška će opaliti ovako ili onako. Ja mislim da ne. Ja se nadam da ne. Da ovde Konstantin Stanislavski neće biti u pravu. Iskreno se nadam, zbog toga što nikome rat nije potreban. Pa koji rat nekom je bio potreban? Osim eliti koje ga izaziva, kao i ovog puta. Tako da nijedan narod ne ide baš srećan. Postoje strukture kojima rat odgovara. Pa uvek, zato kažem, koliko je realna situacija, jer ta priča oko toga, to što Ukrajinci pričaju, to je budalaština. Ja mislim da Rusi nikad u svojoj istoriji nisu nikad napali nikoga. To je, prosto je to u slovenskom tom ili protosrpskom kodu, da nikad ne napadamo prvi. I to je veliki problem i zato nikad nismo ni bili velike imperije, niti imamo taj osvajački element u ponašanju. Da li je realno, recimo, da Ukrajinci malo zbiljnije krenu na Donjecku republiku? Da li je to možda, da se ovo sve radi da bi se zaokružila, da tako kažem, ta jednostavno država koja je nastala na teritoriju Ukrajine? Pre nego što vam odgovorim konkretno na to pitanje, prvo ću malo se našali na temu toga da Rusija nikad nikoga nije napala. Da, Rusija jeste napadala mnoštvo puta mnoge, ali to sad neću sad da obrazlažem, nije važno, ali šala koju sam hteo da ispričam, kaže, pitao je Carter Brežnjeva, zašto ste napali Afganistan? A Brežnjev kaže, krenuli smo azbučnim redom. Pa je bio jedan takođe
štosi Sovjetskog saveza, kaže, posetite Sovjetski savez pre nego što on posetio vas. A sad šalu na stranu. Što se tiče mogućnosti da ukrajinska vojska napadne Donjeck i Lugansk i eventualno Krim, takva stvar može da se desi po mom mišljenju, po mom skromnom mišljenju, jedino pod uticajem stranog faktora kome je potreban rat, da se izazove nešto što bi se zvalo casus belli, znači razlog za izbijanje rata sa Rusijom, da se Rusija isprovocira i da pod prinudom uđe u neki takav sukob koji može da eskalira u nešto znatno, znatno više. Dakle, ukoliko bi ukrajinska vojska zaista pokušala nešto protiv pobunjenih teritorija Luganska i Donjecka, pa i Krima, ja mislim da bi to isključivo moglo biti pod pritiskom nekoga sa strane i da bi to zapravo bila inicijalna kapisla za ozbiljniji odgovor Rusije i naravno ostaje pitanje kako bi Rusija i kom obimu Rusija reagovala po takvim okolnostima. Sumo sumarom, nema nam druge nego da čekamo treći čin da vidimo ko će da zapuce prvi, ali... Da Stanislavski ne bude u pravu. E sad dolazimo do nezaobilaznog pitanja, to je, evo, malo pre smo spomenuli, živimo u zaista srećnim i prosto nezaboravnim vremenima, vrlo uzbudljivim. Retka je sreća živeti danas u Srbiji koja dominira ekonomski Evropom i svetom. Mene su učili... Vi ste, Nenade, uvek tako cinični. Nikad, nemojte tako, ja samo citiram. Mene su učili nekada da je ono, kaže, kad su bila zlatna vremena, kad je jedan dinar vredeo, jedan srebrni dinar, ili tako je vredeo više nego švajcarski franak. Ne, zlatni dinar je bio al pari sa švajcarskim frankom, to jest imao istu vrednost, imao istu težinu, istu čistoću zlata, kao švajcarski franak, kao francuski Napoleon. To je bio standard. Zlatni standard i zaista kao oni su dinari koji su bili al pari sa francuskim zlatnim frankom i sa švajcarskim. I to je zaista, kažu jedno, i ne kažu, nego to zaista jeste neko zlatno vreme kada država doživljava svoj neki uspon i tako dalje. Kasnije dolaze ovi skakavci i sad tu smo gde smo. Ali, eto, meni je drago da se doživa da naš dinar bude jači od tog franka i da mi imamo, kako naš predsednik kaže i kako statistički gledamo, zapravo živimo bolje nego Švajcarci. Skoro sam i video neki naslovnu stranu jednog od ovih tabloida gde piše da živimo zaista bolje nego u Švajcarskoj. E sad ja moram da vas pitam prema vašim predviđanjima u kom pravcu mi idemo, da li će ova tendencija rasta standarda i rasta kvaliteta života da se nastavi ili ne daj Bože ćemo živjeti još gore nego što sad živimo? Kao prvo razočaraću vas kada vam budem rekao da mi uopšte svoju valutu i nemamo. To je privid. Zbog toga što naša valuta potpuno je vezana za evro i onim takozvanim soft pegom, vidimo i sami, godinama odnos između evra kao referentne valute i našeg dinara je 117,5, otprilike tu je varira manje ili više, to se zove soft peg zbog tog variranja, ali pegom, znači, vezana je naša valuta za evro i mi praktično nemamo svoju valutu, to je evro. Zašto to tvrdim? Pogledajte, mi inflaciju naše valute praktično i nemamo, a to je samo privid. Pogledajte rast cena na malo. Pogledajte samo za godinu dana koliko su cene na malo porasle. I shvatate da inflacija postoji. A to što je naš dinar u odnosu na evro stalno isti, to vam govori samo šta? Da zapravo evroinflacija vuče za sobom naš dinar. Inflacija postoji. To je što se tiče evra. Cene na malo su najrelevantnija stvar kada govorimo o standardu građana. Pogledajte koliko je litar ulja koštao pre godinu dana, koliko je 200 grama kafe koštalo pre godinu dana, koliko je kilo mesa koštalo pre godinu dana i vidjet ćete i sami. Kilo junetine je prešlo 1000 dinara. Prošle godine je bilo 600. O čemu mi govorimo? Kuda sve to ide? Ide ka skupoći i siromaštvo. Mi vidimo da zarade ne prate rast cena na malo. Šta imamo dalje da govorimo? Vidimo da cene goriva ponovo rastu, a cene goriva su lokomotiva cenama na malo. Čim gorivo poskupi, cene na malo prate, zato što je to deo strukture cene, naravno. Tako da perspektive su
kao što sam rekao, siromaštvo i skupoće. To tuda vodi. Naravno, to možda neće ići nekim galopirajućim hodom, ali opet uočljivo biće ovaj... Imamo li mi uopšte privredu? Molit ću? Imamo li privredu mi uopšte? Pa nekakvu privredu imamo, ali kod nas je to uglavnom laka prerađivačka privreda, da kažem, laka prerađivačka industrija, i imamo ono što se zove rudimentarna ekonomija, poljoprivreda, stočarstvo, uglavnom jako slabo. Jako slabo. Struktura naše privrede je jako, jako loša. U strukturi naše privrede takođe ogroman udeo imaju usluge. Usluge i finansijski sektor ogroman, a realni sektor veoma, veoma mali procenat. Znači, da kažem recimo da su usluge i finansijski sektor možda preko 70% od naše ukupne privrede, što je mnogo. A to je sektor koji ne donosi novu vrednost, za razliku od realnog sektora koji donosi novu vrednost i zaista privređuje. Pogledajte recimo jednu Kinu. Kina ima ogroman realni sektor, iz tog razloga ima i izvozni potencijal i zato se toliko bogati, zato ide tolikim koracima napred, zato ima mogućnosti da povećava udeo privrede, da izvozi svoj kapital, da otkupljuje delove tuđe privrede, da investira u tuđu infrastrukturu i da se širi. Zašto? Zbog toga što stvara realnu vrednost i kroz tu realnu vrednost i izvoz, naravno, povećava svoje bogatstvo. U strukturi, recimo, američkog BDP-a, privrede, uopšte, strukturi američke privrede, realni sektor igra takođe nešto oko 20-23%. A sve ostalo je sektor usluga i financije. Koji ne donosi novu vrednost, na što insistiram. Znači, Amerika je potpuno deindustrializovano društvo, tako i Srbija deindustrializovano društvo. Pa dobro, ali, evo, ovih dana pratimo da naša ministarka tvrdi da mi ne smemo da propustimo ovaj voz industrializacije i treba da se uključimo u te trendove i treba da se bavimo rudarstvom i da prosto ne trebamo da odbijamo ni Volt, ni Rio Tinto, ni bilo koga ko nam nudi, pa ni ove divne Kineze koji sa prilježnošću su na istoku Srbije, i već naprotiv da treba da ih dočekamo, da se bavimo time, da postanemo od seljačke i zemljoradničke zemlje, treba da postanemo zemlja takozvane, kako ste rekli, čistog rudarstva, čiste energije i tako dalje. Kakav je vaš stav po tom pitanju? Da li će nas ovi rudnici, što prete nam sa njima, da li će nas oni kako pomoći i izvući iz krize? Pažljivo sam slušao vaše pitanje i rekli ste da mi treba da se bavimo rudarstvom. Ne, rudarstvom u našoj zemlji se ne bavimo mi, nego se bave strane kompanije koje su došle ovde, pokupovale su ono što su mogle pokupovati, neke su pokupovale to, recimo, bescenje. Nedavno sam u medijima govorio o tome da, recimo, kineska firma koja je kupila rudarsko-topioničarski basen Bor, ona je toliko dobro profitirala da je u momentu kupovine rudarskog topioničarskog basena cena bakra na svetskom tržištu bila nekde oko 6.000 dolara za tonu, a danas je dosegla skoro 12. Znači duplo. 12.000 dolara za tonu. Oni su, znači, dobili bingo, da se tako izrazi. Jer se bakar neupitno prodaje na svetskom tržištu, cela IT tehnologija zavisi od bakra. Bakar je danas u najbukvalnijem smislu strateški resurs koji smo mi poklonili stranom faktoru. I to kako ćemo mi korist od njihovog eksploatisanja naših dobara imati, zove se rudna renta koja je tek nekih bednih par procenata. Dakle, mi od toga neke velike koristi nećemo imati, zna se ko će je imati. To se odnosi na sve zemlje trećeg sveta, tamo dolaze, naravno, ove super razvijene zemlje, dolaze, eksploatišu njihova nacionalna dobra, a za uzvrat daju tu neku bednu rudnu rentu. Dakle, tretiraju nas kao zemlju trećeg sveta, kratkim rečima. Što mi to na kraju krajeva negde jesmo.
Mi smo pretvoreni u to, ne zaboravite. U doba samoupravnog socijalizma mi smo upravljali našim rudnim potencijalima, našim rudnicima, država je to radila i država je time gazdovala. A onda je naravno došla libertarijanska doktrina koja je rekla da država nije dobar menadžer, da državu treba ukloniti iz toga, da sve treba dati u privatne ruke, strane ruke i od tada je naravno krenulo ono što se zove razvlačenje naših nacionalnih dobara, čak i izvora vode na kraju krajeva. To je do te mere otišlo. To je čak prodato to među prvima. Da. Mlekare i za njim izvorište da. Vode. Zato što danas je voda strateški resurs. Kažete mi, da li postoji neki način, a da to nije revolucija, da se mi izvučemo iz svega ovoga? Ne. Ni ta revolucija o kojoj govorite hipotetički ne bi ništa učinila. Pre svega, ja sam uvek bio na stanovištu da se revolucije ne dešavaju spontano, nego da ih organizuje neko, opet neka zakulisa. Do sada je istorija pokazala da ni jedna revolucija nije nastala spontano, već da je organizovala određena zakulisa. I Francuska revolucija koju je sprovela masonerija, i Ruska revolucija februarska koju je sprovela masonerija, zatim Crvena revolucija, koja je zapravo nije bila revolucija, već je bila državni prevrat, ali da ne ulazim sad u to. U svakom slučaju, tvrdim da nijedna od revolucija nije nastala spontano, već zbog uticaja nekih poluvidljivih i nevidljivih faktora, ali to nam je druga tema. Pretpostavljam da vi mislite na nekakvu nacionalnu pobunu nego na revoluciju, ja bih to preciznije tako nazvao. Međutim, treba imati u vidu da ukoliko bi takva pobuna dovela do toga da Srbija povrati nekakav deo svoga suvereniteta, onaj ko oduzima nacionalnim državama suverenitet danas suvereniteta praktično da nema. Države danas nemaju suverenitet. Iz kog razloga? Određeni hegemon to ne dopušta. Vi biste imali dve stvari. Ili bi nova garnitura koja bi posle takve pobune došla na vlast ponovo bila potkupljena, naša su očekivanja velika bila posle Miloševićevog pada. Očekivali smo mnogo, a nismo dobili ništa. Ne samo da nismo dobili ništa, nego su naša dobra potom razvučena. Ja ne hvalim Miloševića daleko od toga i o njemu imam vrlo rđevo mišljenje. Ali ono što je nastalo potom je bilo grabež naših nacionalnih dobara. Šta sam hteo da kažem? Da bi po takvim okolnostima ili novi establishment bio ili potkupljen i ucenjen, ili bi jednostavno, ukoliko bi takav establishment pružio neki oblik otpora, bio silom ugušen. Imali biste ovde desant američkih marinaca ili bombardovanje. Otvoreno rečeno. Dakle, tako nešto kao mogućnost nije što je u našim rukama i krajnja instanca ne zavisi od samih nas. Mi smo zemlja bez suvereniteta, mi smo zemlja pod okupacijom svetskog hegemona i tako nešto svetski hegemon neće dozvoliti milom ili silom. Uvek radije milom, a u krajnjoj instanci može i silom. Pogledajte i sami. Kada je Zoran Đinđić prvi put progovorio nešto sa stanovišta nekakve autentične vlasti, on je bio likvidiran. Jel vi zaista verujete da je njega likvidirao kriminalni klan iz Zemuna? To je neozbiljno. Dobro, mislim da je ima par nekih stotine miliona uticaja kod te likvidacije, ali to je sad već... To je druga tema, ali dakle, svetski hegemon takve stvari ne dopušta. Mi ulazimo u vreme kada će biti sve gore i gore i kada pored, znači, ostaje nam samo goli život koji, kako sada već stvari stoje, odavno nije više naš, jer svako ima pravo da uzme rezervni deo kojim odgovara sa vas, bez da vas pita. Zašto je bolje onda živjeti tako? To mi se nije jasno. Šta mi dobijamo sa tim? Ja nisam rekao šta je bolje ili šta je lošije. Ja se nisam izjasnio da li je bolje trpeti, kako ste vi rekli, kao pacu ili šta, poginuti s puškom u ruci. Pa ne, nego probati da živiš kao slobodan čovjek, ajde, šta god to znači. Slušajte, to onda jednostavno čovjek može da organizuje na ličnom nivou ili, kako ja to kažem, da se spasava na ličnom nivou, jer još za sad koliko toliko i imamo neke lične nezavisnosti, ali i ona je takođe ugrožena i ona je sve manje i manje. Samo nemojte da bude, opet ću se našaliti što se tiče te borbe, da ne bude sa tom borbom kao sa Josipom Krašom. Znate šta je bilo sa Josipom Krašom?
postoje čokolade. E, to je Josip Kraš, heroj naš, borio se, borio, u kek se pretvorio. Sad, naravno, ja okrećem malo na šalu, ali neki put je borba uzaludna. Josip Kraš se pretvorio, kao što ste rekli, u keks. To je čokoladu, što god. I za kraj jedno pitanje, koje isto tako neminovno, to je trenutna društveno-politička situacija kod nas, odnosno približavaju nam se izbori, imamo referendum, neko bi rekao neuspeo, neko bi rekao uspeo. Kakvo sedište, takvo gledište? U svakom slučaju, neka predviđenja za ovo što će se desiti, neki tvrde da će sve da počinje, a mislim da ste vi to u nekim emisijama rekli da dolazi top, dugo toplo leto. E, sam u pravu. Vrlo moguće. Da. Dosta toga kažem, pa ne mogu ovo baš svega da se setim. Kako je vas ta po tom pitanju? Šta nas čeka ovih dana? Evo, jednog divnog i, kako da kažem, pragmatičnog vojnika su predložili za predsednika, ali tako? I prosto, ja ne znam da li su mogli da izaberu boljeg slugu, odnosno, pardon, boljeg političara nego što je predloženi gospodin Ponoš, Ponos, kako god. Vidite ovako, ja sam neko ko izbegava i da govori i da razmišlja o dnevnoj politici, više me interesuje geopolitika i metapolitika nego dnevno-političke igrarije, a moje stanovište je tako, već više puta sam sa njim izlazio u javnost, da u suštini, kao što sam rekao, u nesuverenim zemljama establishmenti, zapravo vlasti, se što postavljaju, što kontrolišu od svetskog hegemona i svetske zakulise, tako da postoje političke ličnosti u takvim političkim sistemima koje imaju, da to nazovem, rok trajanja, kako to gleda onaj kome takve ličnosti odgovaraju. Dakle, podržavaju ga i daju mu vetar u leđa sve do onog momenta dok mu rok trajanja ne istekne, to jest dok ne počne da daje lošije rezultate od onoga što taj hegemon i ta zakulisa žele i zahtevaju. U takvoj situaciji dolazi do prepakivanja, ali se nastavlja dalje sa istom pričom. Zato ne vidim za sada u nečem u tome što ste me pitali neku krucijalnu promenu, nešto značajno. Ukoliko, kažem, hegemonu ne bude odgovarala ovakva garnitura, on će naći načina da je promeni. Ali će ta nova garnitura, naravno, da nastavi da radi ono što je domaći zadatak. Znači, vi očekujete da neće se desiti nikakva značajnija promena u aprilu, ako sam vas dobro razumio? Napravit ću vam paralelu sa američkim političkim sistemom. Vi u Americi imate dve partije, jedna je označena slonom, druga je označena magarcem. Kao da se neko izruguje nad biračkim telom. Imate republikance s jedne strane, kao tobožnje nekakve više desne, i imate bože moj, demokrate koji su na izvesni način kao levi, oni se kao tu tobože nešto natežu, igraju ulogu nekakve politike, demokratije sa dvopartijskim sistemom, bez mogućnosti ulaska treće ili četvrte ili pete partije, to je očigledno, a da je sveukupnost američke i nacionalne politike i geopolitike i vojnog uplitanja, vojnog delovanja, uprkos promenama predsednika, uvek isti. Znači, vektor njihove politike, ma koje, je uvek isti. Ma koji da predsednik dođe. Da li me razumete šta hoću da kažem? Dakle, čak ni u jednoj Americi, ono što se predstavlja kao vlast, kao predsednici, recimo, za koje se misli da su osobe sa nekom ogromnom, maltene neograničenom vlašću, nije baš, američki predsednici odgovaraju Kongresu, nije to baš sve tako, ali ljudi imaju takvu viziju da je američki predsednik zapravo najmoćnija figura na svetu. Ne, to uopšte nije tako. To uopšte nije tako. I da u samo jednoj Americi, opet, kažem, neke zakulisne strukture, ja ih nazivam gospodarima novca, zapravo diriguju se svim onim što se u američkoj i unutrašnjoj spoljnoj politici dešava. Zar vi mislite da u jednoj Srbiji drugačije? Ako sam vas dobro razumeo, ne moram druge nego nabrijati VR naočare, kačiti se na meta svet i kupovati
tamo nekretnine i graditi vrlo i novi svet koji će biti rasterećen od svih ovih gluposti i opterećenja koje imamo ovde. Ja mogu samo da kažem da je ostalo to da se spasavamo na ličnom nivou i da verujemo u Boga. Gospodine Pajoviću, puno vam hvala na ovoj, moram priznati, pomalo depresivnoj ovoj analizi, ali mislim da je zaista istinita i da je... Nenade, ja sam inače postao poznat u medijima kao zloguki prorok i kao veliki pesimista, međutim, nije u pitanju pesimizam. Znate, kada vidite na obzorju crn oblak i nekome kažete, pogledaj crni oblak, pašće kiša uskoro, a on kaže, ti si pesimista. Šta reći takvom čovjeku? Reći mu ne, to nije u pitanju pesimizam, nego iskustvo ili ono što vidiš. Siguran si da kad taj crni oblak dođe da će kiša biti. Ja kupujem kišobran, a on veruje da neće. Pitanje optimizma i pesimizma je u domenu verovanja. Da li verujete u nešto da će se desiti ili ne. Ali ja kada određene stvari iznosim ovako u javnost pred naše gledaoce, ja pre svega razmišljam na osnovu određenih podataka. Znači ne pesimišem tek tako, jer je to pitanje verovanja. Pa ja verujem da će biti loše. Ne, naprotiv, ja bih vrlo rado rekao sasvim suprotno i rekao, aha, da, pogledajte tamo na obzorju, nije crni oblak, nego sviće. Ali ja to ne vidim. Ja ne vidim da sviće. I ne mogu da kažem, e, znate šta, vidim crni oblak, ali sam optimista, neće pasti kiša. Nadam se da me razumete. Ako je oblak crn, kiša će pasti sigurno. To nije pesimizam. To je nešto racionalno. I nisam nikakav zloguki prorok. Dobro, ali kada kiša padne, posle kiše ide sunce, a ovim pričama... Treba sačekati i to vreme, ali među vremenu se pokisne. A ovim našim pričama i predviđenjima ja sunce, Boga mi, ne vidim. Znate i sami, neki put se u jesen vuku obaci, pa mesecima sunca nema. I to je moguće. A naravno, kad tad sunce dođe.